jednog dana otvorio Bibliju i održao propoved i sledeće subote je bilo prisutno njih 12. Sve ostalo je sa svojom propovedi operalo. Njegova glavna uprava je odlučila da ga otpusti. I vi znate o kojem propovedniku evanđelja je reč, jel te? Ne znate još uvek? Reč je o Isusu. Reč je o Isusu. On je bio toliko uspešan i toliko naroda ga je slušao da nije imao nikakav problem da za sledeću subotu udvostruči svoju publiku. Samo da je onih 15.000 nahranio i da je nekoliko drugih čuda učinio, sledeće subote bi imao 30.000 prisutnih. I onda mogao je da ponovi to isto i sledeće subote da ima puta dva. A on je održao ovu propoved koju je Maja danas čitala i izgubio je publiku. Je to tačno, braći i sestre? Ja sam odlučio da danas mi pogledamo tu njegovu propoved. Da vidimo šta će se s nama dogoditi. Da li ćemo da se smanjimo ili ćemo da se povećamo. Ali to je bila u stvari Isusova najteža propoved koju je imao. Najtvrđa hrana. Njegovi najoduševljeniji slušalci su kazali, ovo je takva vest. Ovo je tvrda vest. I vi znate da ih je Isus pitao, šta će biti sa vama? Ono što mene oduševljava i čudi i zbunjuje istovremeno je što Isus nije mario ako sledeće subote njih 15.000 više neće doći da ga sluša. Zašto je Isus to mario? Zar nije bilo važno da održi publiku? Isus je postupao protiv svih savremenih mera i pravila kako se publika održava i kako se publika povećava. Je li tako? Koja su to pravila i koji je recept? Neki od vas znate, jer ste u mojoj profesiji, koji je recept da publiku zadržite? Vi treba da je zadovoljite sa onim što govorite i vi treba da obezbedite dok govorite i propovedate da će oni sledeći put opet doći. Isus je fenomen. On je očigledno nešto imao što je bilo važnije od toga da li će iduće subote ljudi ponovo doći da ga slušaju ili neće. Ja sigurno da ne želim i ne mogu da ga imitiram, ali mogu da mu se divim. A ako i neću da mu se divim, ja mogu da ga respektujem zbog toga kako je postupio. Biblija kaže da je Isus bio ovom prilikom kad je ovu propovijed održao u zoni grada Kapernauma. Verovatno za nekoliko subota ću vam pokazati slike iz Kapernauma i mi kažemo da je to grad Kapernaum i na ulazu u grad Kapernaum danas stoji natpis da je to Isusov grad. Međutim, za naše prilike, za naše uslove, to je u stvari bilo jedno malo mesto. Malo kasnije ćemo pogledati kako Isus napravio toliku publiku, odakle su ti ljudi se sakupili i došli. Ali je očigledno da u šestom poglavlju gde se nalazi ova Isusova propoved, mi imamo organizovano mesto gde se to nalazi. Negde oko Galilejskog jezera Isus je nahranio 5.000 ljudi na istočnoj strani jezera, a onda je pokušao da pobegne od mase i Biblija kaže da je prešao preko Galilejskog jezera hodajući po vodi. Kakav propovednik. Kad je prešao preko jezera po vodi, bilo je jako mutno i jako valovito i vrlo opasno, došao je na drugu stranu i ljudi su došli na drugu stranu i tražili ga, našli su ga. Kad su ga našli, započeo je razgovor i onda se održala ta vrlo poznata Isusova propoved. Koliku masu je Isus nahranio na istočnoj obali Galilejskog jezera? Jer znate, Biblija kaže 5.000 ljudi.
u vreme u kojem je Isus ovo radio, Kapernaum je mogao da ima maksimum 1700 stanovnika. Otkud 5000? Očigledno je da su ljudi dolazili iz drugih mesta, iz drugih gradova i sela. I mi imamo potvrdu za to u Evanđelju po Marku, u trećem poglavlju, kad otvorite to mesto, vi ćete vidjeti i dobit ćete sliku kako je u stvari masa sveta htjela da dođe i da sluša Isusa. Marku 3 od 7 i 8 kaže: a Isus otide s učenicima svojim k moru i mnogi narod iz Galileje ide za njim. Znači sad nije samo Kapernaum, nego cela Galileja, Nazaret i druga galilejska sela i naselja i gradovi. I onda kaže, i odakle još? I iz Judeje. Judeja je veći deo Palestine, sa većim gradovima. Znate, u centru Judeje koji grad stoji? Jerusalim. Znači, ljudi iz Jerusalima, iz Idumeje, i iz preko Jordana, s druge strane Jordana, reke Jordana. Znači, tu gdje je danas posebna nezavisna država Jordan, Sirija, to su velike države sada, to je sve bio kraj odakle su ljudi došli da slušaju Isusa. Onda iz Tira i Sidona, mnoštvo veliko čuvši šta on čini, dođoše k njemu. I sad gledajte, ta masa koja se sakupila iz mnogih gradova, došli su da slušaju Isusa. Zašto su oni došli da slušaju Isusa? Postoji jedan problem u ovoj masi koja je slušala Isusa, to je, oni su bili telesni ljudi. I, braćo moji i sestre, kad god telesnim ljudima držite duhovnu propoved, vi treba da očekujete da će doći do krize. Hoćete da ponovim to još jednom? Kad god telesnoj publici držite duhovnu propoved, treba da očekujete da ćete izgubiti publiku. Znači, ako imate telesnu publiku, koje je pravilo da zadržite publiku? Koje je pravilo? Da držite telesnu propoved, je li tako? Pitanje je da li možete da držite telesnu propoved. Ali, ako nekim slučajem ste čudotvorci, pa možete da nahranite te ljude i da učinite neko čudo, da neko ko je slep progleda, ko je gluv da čuje i neko ko leži da može da hoda, vi ćete obezbediti publiku. U čitavom ovom šestom poglavlju postoji problem, a to je što Isus bio duhovan, a masa koja ga je slušala je bila telesna. I zbog toga je došlo i do krize. Kad se ta masa sakupila, Isus kaže: vi ste došli ovamo zbog čega? Vi niste došli da čujete Božju reč, vi ste došli da jedete hleb i da pogledate još po neko čudo. U 24. stihu, je li tako, šestog poglavlja, je upravo to napisano: kad vide narod da Isusa ne beše onda ni učenika njegovih, uđoše i oni u lađu i dođoše u Kapernaum da traže Isusa. I našavši ga, rekoše: ravi, što znači propovedniče, kad si došao ovamo? I Isus im odgovori i reče: zaista, zaista vam kažem, ne tražite me što čuda videste, nego što jedoste hleba i nasitiste se. Obratite pažnju na to, braćo i sestre. Osnovni problem kod ove publike je bilo što su bili telesni. I neverovatno je, idete kroz dugačko šesto poglavlje, idete kroz stihove koje smo imali kao osnovne tekstove i vi ćete vidjeti da Isus i publika idu na dva koloseka. I sve što idete dalje, nastavlja se na ta dva koloseka. I idete opet dalje i opet na dva koloseka. I znate šta? Ta dva koloseka se ni u jednom trenutku nisu ukrstila. Do kraja je publika bila na telesnom koloseku i do kraja je Isus bio na kojem koloseku? Na duhovnom. Ali je neverovatno da Isus odlučio da toj telesnoj publici održi svoju najtvrđu i najtežu propoved koju je ikada održao. Do kraja. Ne mareći da li će se oni iduće subote vratiti
u crkvu ili se neće vratiti. I sad da pogledamo malo kako to izgleda. Razgovor je bio o čudesnom hlebu koji je padao sa neba u vreme oceva izraelskih. Jel tako? To piše ovde u šestom poglavlju. Oni su oduševljeni tom manom. Ali gledajte, telesni ljudi su oduševljeni manom koji su jeli njihovi oci u pustinji. Ali pitam za vas koji znate Bibliju. Da li su njihovi ocevi bili oduševljeni manom koji su jeli u pustinji? Nisu. Oni su gonđali na taj nebeski hleb. I šta su čak u jednom trenutku kazali? Ogadio se taj hleb duši našoj. A sad ova nova generacija telesna, kao li oni tada, kažu da je to bilo nešto posebno. Karakteristika telesnog čoveka je upravo ovakva. U razmatranju dalje Isus im kaže da je on hleb života. Je li tako? Tada reče im Isus u 32. stihu: zaista za vam kaže, Mojsije ne dade vama hleba s neba, nego vam Otac moj daje hleb istiniti s neba. Jer je hleb Boži onaj koji silazi s neba i daje život svetu. Isus kaže, ja sam taj hleb života. A šta kažu njegovi slušaoci? Tada mu rekoše, Gospode, daj nam svakda taj hleb. Jer vidite dva koloseka? O kojem hlebu Isus govori? O sebi. A o kojem hlebu oni misle? O fizičkom hlebu. O telesnom hlebu. I kažu, daj nam taj hleb. I sad hoću nešto da vam kažem. Da li postoji slično nešto što čitamo u evanđeljima? Vrlo slično ovome. Isus razgovara s jednom ženom. Samarijankom. I kaže toj ženi, kad bi ti znala ko sam ja, tražila bi od mene da ti dam šta? Živu vodu! A šta kaže Samarijanka? Šta kaže Samarijanka? Tu imamo isto dva koloseka. Samarijanka je šuvi telesna. Kaže, Gospode, daj mi tu vodu da ne moram da dolazim svaki dan na Studenac. Samo znate šta me je zabolelo dok sam se pripremao za ovu propoved? Paganka, Samarijanka je brže prešla na duhovni kolosek nego što su očevi i sinovi Jevreja prešli na duhovni kolosek. Vi znate da se ona brzo uključila. Brzo je shvatila da se radi o živoj vodi. Brzo je shvatila da se radi o Mesiji. Brzo je ostavila telesni kolosek. Ostavila sudove i sve. Prešla na Isusov kolosek. Odjurila u grad i rekla ljudima šta? Hodite, vidite, našla sam Mesiju. Sve mi je kazao. A ovi Jevreji, ovaj Božji narod, nije prešao sa telesnog na duhovni kolosek do kraja svoga postojanja. Isus je verovatno to znao. Isus je ipak odlučio da nastavi sa svojom propovedi. Duhovna slepoća koja je bila prisutna. I onda Isus tako govorio tu tvrdu propoved. Šta je čuo Isus? Dok je propovedao, šta je čuo? U 43. stihu kaže, onda Isus odgovori i reče im, ne vičite među sobom. I sad naš prevod je ovde promašio, jer oni nisu vikali. U engleskom prevodu i originalu stoji da su počeli da gunđaju među sobom. Kad telesna publika čuje nešto što joj se ne dopada, šta onda ljudi počnu međusobno u redovima, u klupama i međusobno da rade? Šta počnu da rade? Počnu tako tiho šapuću i diskutuju propoved. I uglavnom ne diskutuju ono što im se dopada, nego diskutuju šta? Ono što im se ne dopada. To je vrlo zanimljivo, vrlo prisutno. Isus kaže, nemojte da mrmljate i da gunđate među sobom. I nastavlja Isus dalje i kaže u 48. stihu, ja sam hleb života. I onda, ono što je vrlo zanimljivo, ono što je jako dobro da primetimo,
gde Isus kaže: ko jede moje telo i pije moju krv ima život večni. Pogledajte ta reč ima. Isus je u ovoj tvrdoj propovedi objavio i srž evanđelja. Isus je rekao: onaj koji mene prima verom u svoje srce, u svoj život, ima večni život. Znači, večni život je sigurnost, večni život je sadašnjost, večni život nije uslov. Pazite, ako smo nedovoljno duhovni, mi ćemo uvijek naše spasenje staviti po znak pitanja, braćo i sestre. Mi ćemo uvijek kazati: da, ali vidjet ćemo ko će biti na onoj strani Jordana. Onaj koji je duhovan i koji apsorbuje Isusa u svoj život, on će imati sigurnost da je večni život već sada započeo u njegovom životu. Braćo moji i sestre, gdje se mi nalazimo ako smo publika koja slijedi Isusa i sluša Isusov glas? Duhovni, telesni, još uvijek na onom koloseku. Šta je sa našom sigurnošću u naše spasenje? Isus kaže: onaj koji jede moje telo i pije moju krv ima život večni. Je li tako piše u Bibliji? Ne imaće. Možda bi mogao da ima. Imaće život večni. Očigledno je da bi karakteristika duhovnog čovjeka bila da je apsolutno siguran gdje se nalazi i gdje je njegov cilj i gdje se on uglavnom nalazi. I sad da pogledamo samo taj tekst gdje je Isus između 53. i 56. stiha 4 puta ponovio: koji jede moje telo i pije moju krv. Gledajte sad, to su u stvari bile teške reči. Ovu tvrdu propovjed je učinilo tvrdom to što Isus 4 puta ponovio: jede moje telo i pije moju krv. I Isus gleda telesne ljude i telesni ljudi to ne razumeju. A on šta radi? On ne kaže: dobro, da ja ne izgubim publiku, ja ću sad malo da promijenim moju terminologiju. Razumete? Sad ću ja malo da se akomodiram na publiku. Sad ću ja da počnem da govorim njihovim jezikom. Isus ne prelazi sa duhovnog na telesni kolosek. Isus hoće da publika pređe sa telesnog na koji kolosek? Na duhovni kolosek. Isus nastavlja, Isus ne menja terminologiju do kraja. Isus nije promenio riječi, on je do kraja kazao: koji jede moje telo i pije moju krv. I sad gledajte kako stoji stvar. Jevreji su jeli pasku, je li tako? Jevreji su jeli pasku. Fizički, doslovno, Jevreji su jeli pasku. Koga je paska predstavljala? Mesiju. Da su Jevreji duhovno jeli pasku, braćo i sestre, da li bi bili spremni za dolazak Mesije? Bili bi. Ali su Jevreji jeli pasku telesnim zubima. A onda je Isus dodao nešto što je za njih bila teška sablazana, to je da pijete moju krv. Jevrejin da pije krv, to ne dolazi u obzir. Jevreji su imali toliko pravila da se izbegne uzimanje krvi. Je li tako? Propisi koji traju do današnjeg dana. Šta znači izraz koši danas u terminologiji? Šta znači? Znači, svi mogući propisi primenjeni da bi se krv potpuno odstranila iz onoga što će se jesti. Apsolutno. I sad Isus kaže da pijete moju krv. I šta oni kažu? Šta ovaj govori? U 44. stihu je Isus izgovorio vrlo snažne reči i kazao je: niko ne može doći k meni ako ga ne dovuče Otac moj koji me posla, i ja ću ga vaskrsnuti u posljednji dan. Braćo moji i sestre, na koji način mi možemo da pređemo sa telesnog na duhovni kolosek? Ako nastavimo da se ponašamo kako se ponašamo i ako nastavimo da rezonujemo kako rezonujemo kao telesni ljudi i da živimo kao telesni ljudi, mi ćemo ostati na telesnom koloseku do kraja. Jedina naša šansa da pređemo na duhovni kolosek je da nas Bog dovuče sa telesnog na duhovni kolosek. Moja poruka za vas ovog subotnog dana jeste, braćo i sestre, da li ste već dopustili Ocu da vas dovuče kod Isusa?
ako ga ne dovuče otac moj. Isus je upotrebio ovaj izraz, ove reči. To je jedino rešenje da pređemo sa telesnog na duhovni kolosek. Ako ga dovuče otac moj, onda će on biti kod mene. Nakon ovog teksta, većina onih koji su slušali Isusa nisu se više vratili. I onda Isus ima priliku da ima dvanaestoricu sa sobom i ta dvanaestorica Isusovih učenika su isto tako bili telesni ljudi. Jer kad su došli kod Isusa, šta su kazali? Ovo je tvrda beseda. Čak i za njih 12 ovo je bila tvrda beseda. Simptomi telesnosti su bili prisutni čak i kod dvanaestorice. I šta im Isus onda kaže? Znajući da ipak od njih 12, njih 11 su dovučeni od oca, Isus kaže, još jedan će odustati, ostaće vas 11. Isus ih pita, da li ćete i vi otići? Da li ćete vi doći iduće subote? Šta je onda Petar kazao? Petar je kazao, kuda ćemo ići? Ti imaš reči večnog života. A sad praktična primjena ove tvrde Isusove teme. Očigledno je da Isus zaista misli da mi treba da jedemo njegovo telo i da pijemo njegovu krv. Kako se to radi? Očigledno je da treba da apsorbujemo Isusovo telo i njegovu krv u naš duhovni život. Na koji način se to radi, braćo i sestre? To znači da treba da započnemo dan uzimanjem Isusa u svoj život, kroz njegovu reč. To znači da mi možemo da čitamo Bibliju i da ostanemo telesni ljudi, ako u Bibliji i iz Biblije ne apsorbujemo Isusa u naš život. Ti možeš da čitaš cijeli Stari Zavet, ti možeš da čitaš cijeli Novi Zavet, ti možeš da imaš u malom prstu cijelo otkrivenje, ali da ne apsorbuješ Hrista u svoj život. Isus je rekao onima koji su ga slušali, vi istražujete pismo, zašto? Zato što hoćete život večni. A Isus šta onda kaže? Ali pismo svedoči za mene. To dakle znači da mi koji znamo Bibliju, mi koji čitamo Bibliju 40, 50 godina, 60, 70 godina, treba da počnemo da apsorbujemo Isusa iz Biblije, da inhaliramo Isusa. To znači da treba da ga tražimo na svakoj stranici i da gutamo Isusa, da uvlačimo u naš duhovni život njegovo telo i njegovu krv. To znači da treba da doručkujemo Isusa. To znači da treba da ručamo Isusa, to znači da treba da večeramo Isusa. Ja vam govorim duhovnim jezikom. A mi ponekad imamo čak i između naša tri obroka još po koji sneg, je li tako? Pa onda ako između doručka i ručka apsorbovali smo Isusa, treba još nešto malo da uzmemo, osjećamo da smo duhovno gladni, onda opet uzmemo malo Isusa u naš život, između ručka i večere, između doručka i ručka. Ja sam bio nedavno na tom putu gde je hrane bilo u izobilju, pa večera na petom spratu, pa onda se jede i onda na kraju kažemo, ali možemo malo da dodamo na devet i još malo da dodamo. To je reč o telesnim stvarima. Ali to bi u duhovnim trebalo da bude, braćo i sestre. Znači, ja sam apsorbovao Isusa u podne i onda sad osjećam da bi još nešto malo mogao da pojedem. Vraćam se natrag u Bibliju, u Božju reč i apsorbujem Isusa. Da jedemo i da pijemo njegovu krv. To je očigledno jedino rešenje za našu telesnost. Dogod čitamo Bibliju i proučamo biblijsku pouku imajući na umu nešto drugo i nekog drugog, braćo moje i sestre, da li se može dogoditi da mi čitamo Bibliju i da mislimo o drugome?
Da li se može dogoditi da proučavamo biblijsku pouku i da tačno unutra nalazimo nešto što treba nekom drugom? To je telesno uzimanje hrane. Ali ako tu nađemo Isusa i apsorbujemo ga u svoj život, onda ćemo mi razumjeti ono što je Isus kazao. Onda ćemo konačno shvatiti ove Isusove reči koje su zaista odlučujuće. Jedno pitanje. Kad je Isus bio u pustinji i kada ga je Sotona kušao i Sotona kaže Isusu, kaži da od ovog kamenja nastanu hlebovi, šta je Isus odgovorio Sotoni? Ne živi čovjek o čemu? O samom hlebu, nego o čemu? O čega? O svakoj riječi koja izlazi iz usta Božih. Ja vas sad pitam, Isus je bio duhovan u pustinji, jel tako? A kakav je bio Sotona? Nemojte da žurite da mi date odgovor. Jer može Sotona da bude telesan? Kad je kazao Isusu, načini od ovog kamenja hlebove, da utoliš svoju telesnu glad. Ja ne bih žurio s tim da kažem da je Sotona telesan, ali hoću da vam kažem, Sotona zna da smo mi skloni da budemo telesni. I Sotona će nas uvek hvatati i tražiti i rušiti tu gdje smo mi telesni. Sotona računa sa našom telesnom prirodom. I Sotona je, nažalost, mislio da će i Isusa srušiti gdje? Na tom telesnom koloseku. Očigledno da je Isus bio na drugoj strani. Da je bio na duhovnom koloseku. Sotona dobro zna da smo telesni. I Isusa je pokušao tu da ruši. Pokušat će apsolutno i nas. I na kraju, volim kako se šesto poglavlje ipak završava. 66. stih kaže, od tada mnogi od učenika njegovih otidoše natrag i više ne iđahu s njim. Hiljade ljudi su nakon ove propovedi odlučili da više ne dođu natrag. Pa šta je to bilo toliko teško? Znate u čemu je problem? Sotona je tačno znao da je Isus održao odlučujuću propoved. Sotona je tačno znao da je ovo odlučujuća stvar. Ako odlučiš da inhaliraš Isusa, Sotona zna da si za njega izgubljen. Sotona zna da si odlučio odlučujuću odluku. I više ne idjahu s njim. Dakle, očigledno da od ovog trenutka pa nadalje Isus više nije imao publiku. Je li tako? Apsolutno. Od ovog trenutka pa nadalje Isus je imao tu i tamo one koji su ga slušali. Grupa onih koji su ga slušali se očigledno smanjila. I više ne idjahu s njim. A Isus reče 12-orici da nećete i vi otići. Da li Isus bio spreman da se broj smanji sa 12 na 11? Jeste. Da li bi Isus bio spreman da se broj od 11 smanji na 10? Ili bi možda promenio svoju propoved? No, ne bi promenio. Zato što je očigledno da je za Isusa istina bila važnija od brojke. Očigledno da je za Isusa bilo važnija istina. Zato što je Isus znao da istina izbavlja. Je li tako? I upoznaćete istinu i istina će vas izbaviti. Pa znate šta? Pa bolje je da čujemo istinu zato što će nas istina izbaviti nego da čujemo kombinaciju telesnog i duhovnog pa da budemo izgubljeni. Isus je u stvari bio fair. Isus je odlučio da ostane na strani istine. I ovo je veliki izazov i veliki poziv za nas koji živimo u ovo vrijeme, u 21. veku. Sve više i više će se ljudi baviti pitanjem brojke i uspeha, negoli spasenjem i istinom. Pa nam odgovori Simon Petar, Gospode, kome ćemo ići? Ti imaš reči večnoga života. I mi verovasmo i poznasmo da si ti Hristos, Sin Boga živoga. Amin.